Pažnja, Štrumpfovska trupa vam s ponosom predstavlja novu uzbudljivu predstavu Tri štrumfetara. Mrzim predstave. Štrumfi cirko! Čekajte! Niste čuli ono najbolje? Slušajte ovo! Hvala, Svirko. U redu je, Svirko. Uštrumpfni, Svirko! Izvini, veliki Štrumfe. Dobro, majstori, štrumfnice to ovamo. Da, i štrumpnite malo u levo, a drugo za jedan štrumpf u desno. I zapamtite, ceo štrumpf je pozornica, štrumpfovi su samo glumci. Hoćeš i molim te da uštrumfneš? I još nekoliko poteza za kraj. U mojim predstavama ja kažem, budite spremni kad se zavesa štrumpfne jer... Zašto ne gledaš gde ideš, Kefalo? A zašto ti ne gledaš gde slikaš? Ne mogu da izađem. Naravno da možeš, plašljivko. Ne mogu. Iznenađenje! Najavi predstavu, plašljivko. Štrumpfovi. Lamo štrumpfno zoborilište, malo štrumpfno pozorište, se ponosno predstavlja Šri Trumpf, Tri štrumfetara! I ne zaboravi da im kažeš za moju štrumpfnu režiju i kako sam sve uradio genijalno, kao i obično. I takođe hoću da... Kefalo želi da vam kažem. Zamislite, ako možete, dva velika plemića, Štrumpfingema koji vlada na selu i Štrumpfingtona koji vlada gradom. I onda se desilo da su ove dve porodice postale ljuti neprijatelji. Ti si loš Štrumpf, Štrumpfingtone. Ti si još gori Štrumpf, Štrumpfingeme. Da, bilo je vrlo tragično, jel da? I, veliki Štrumpf uvek kaže da ne treba štrumpati svog komšiju. I onda... Štrumpfovi gladuju. Mogu li da štrumpfnem u gradu da se prošetam, tata? Jel mogu, a, tata? Pso Štrumpfno, ne. Ti si dete sa sela. Nećeš se približavati gradu Štrumpfingtonu. Taj sto je baš nikakav, zar ne, farmeru? Mislim, ali tata, ne želim samo da budem farmer celog mog neprirodnog života. Jok, ne želim. Želim da budem štrumpfisticiran i... Tako znači, ono što je štrumpfno za mene, štrumpfno i za tebe. Osmeh, kćeri, to nije štrumpfno. Prosto se ne osjećam štrumpfno, oče. Ali treba da se udaš za princa Plašljivka. Zar te to ne čini srećnom? Ne volim princa Plašljivka. On je grozan. Obećana si princu Plašljivku i to je to. Ali hoću da se štrumpnem za štrumpfa koga volim. Ne možeš me naterati da se udam za njega. Neću. Hoćeš. Umete li da čuvate tajnu? Naravno, Štrumpfeta! Muka mi je od ovog groznog grada. Želim da se veselim u prirodi i da štrumpfujem cveće. Nadam se da će upecati nešto štrumpfno. Boga mi da. Da, štrumpfujem neki umilni zvuk. Šta bi to moglo da bude? Ko si ti? Nikad te ovde nisam video. Ja sam Štrumpfeta. Živim u gradu. A ko si ti? Ja sam Trapa. Da, to sam ja. Ja živim ovde na selu. Štrumpfno mi je što smo se upoznali, Trapo.
baš imaš lepu ruku, Štrumpfeta. Gospodaru Trapo, imamo važne vesti. Dođu smo da vas upozorimo da je neko od Štrumfingtonovih u blizini. Štrumfington? Nisam video ni jednog Štrumfingtona. Video sam samo... Ej, gde je nestala? Ej, Samo se čuvajte! ej, hoću, naravno. A gde li je nestala? Hoću, naći ću ja tu Štrumfetu gde god bila. Da, to ću da uradim. U stvari, možda je pitam da mi bude venčana surutka. Šu. Šta pravi tu groznu buku? Samo skači, žabice, samo skači. Štrumpfovi, poznajete li Štrumpfetu? Štrumfetu, ona živi u gradu. U gradu? Od uvek sam želeo da posjetim grad. Jesam. Ovo izgleda kao Štrumfingem. Da, Recite mi, da li... Štrumpfingem. Traženje Štrumpfete baš škodi mom nosu. Neki stranaci u gradu i kažu da je Štrumpfingem. Zdravo, momci. Zdravo. Da li bi neko mogao da mi kaže gde da nađem Štrumpfetu? Jesam li rekao nešto pogrešno? Mislim da sam u velikoj nevolji. Stanite, momci! Šta je bilo, Štrumfetari? Pomoć! Tako je. To mi treba, pomoć. Izgleda da nekome treba naša pomoć. A da prvo jedemo. Ne volim junačenje na prazan stomak. Iznenađenje, Štrumfetaru! Hvala. Pomoć! Ne brini, mladi Štrumfet, 3 Štrumfetara će te spasti. Iznenađenje! Tako znači, hoćete grubu igru? Rekao sam da prvo treba da jedemo. Hvala što ste me spasili, Štrumfetari. Nema problema, mladiću, u svako doba. Uhvatite tog Nitkova Štrumpfingema. Hajde da ga oteramo na drugu obalu gde i pripada. Ovo uopšte nije smešno! Štrumfujmo odavde! Hej, čekajte mene. Brzo, za njima. Tiha, brzo! Ne dajte im da umaknu. Gde si, Trapo? Gde? Hej, čekajte me, momci. Čekajte me. Trapo! Gore sam! Štrumpfeta! Jesi li dobro, Trapo? Vidi, Štrumpfeta, štrumpfnuo sam ti cveće. Hvala ti, Trapo. Evo, hvataj. Trapo! Zdravo. Trapa je u nevolji, stojite, momci! Rekoh, stojite! Jel vreme za ručak? Ne, Trapi treba naša pomoć. Hajde da požurimo, gladan sam. Pustite ga ili ćete platiti štrumfom. Iznenađenje! Evo ti ovo, štrumfe jedan. Evo ti ovo! I ovo. Evo tog cveća, Štrumpfeta. Ili ono što je ostalo od njega. Voli me, ne voli me, voli me. Ne voli me, voli me. Ne voli me, voli me. Ne voli me, Pomozi nam malo, Trapo. Mora da ih ima 100. voli me.
Štrumfeta, hteo bih da kažem... Ajdemo, Trapo, skoči, bežimo odavde. O, Trapo, brzo mi se vrati. Otišli su. Sreća njihova što sam danas malo umoran. Kako volim onu Štrumfetu. Baš je volim. I oženit ću je. To ću da uradim. A ženite Štrumfetu? Ali ona je ćerka barona od Štrumfingtona. Je li? Pa, baš me briga. Ona je najštrumfnija Štrumfeta koju sam ikada video. Onda će ti 3 štrumfetara pomoći da je oženiš. Idemo. Hoćete li? Haćemo? Apso štrumfno. A da prvo malo večeramo. Sad mogu da kažem ocu da se ženim. Ženim se! On se ženi, a ja gladan kao vuk. Oče, znaš šta? Oženit ću se! Da? Koja bi se udala za tebe? Štrumfeta. Štrumfeta Štrumfington, eto ko? Štrumfeta Štrumfington. Nećeš Štrumfingem oženiti Štrumfingtonovu. Nikad. Ali, tata, ona je baš štrumfna i... A da bi bio siguran da nećeš, zaključat ću te u tvoju sobu. Šta sad da radim? Moram da oženim Štrumfetu Štrumfington. Prosto moram. Ali kako? O, Trapo. Štrumfeta, kćeri moja, buduća nevesto. Buduća nevesta. Imam divne vesti. Odlučio sam da se sutra udaješ za princa Plašljivka. Sutra? Ne, oče, neću se udati za princa Plašljivka. Neću. A zašto, poslice moja? Zato što volim Trapu Štrumfingema. Trapu Štrumfingema? Moja ćerka se nikad neće udati za Štrumfingema. Razumeš li? Pa, ponekad. Udaćeš se za princa Plašljivka ili se nećeš udati ni za koga? Kako da se udam za Trapu? Ko ste vi? 3 štrumfetara vama na usluzi. Evo poklon Štrumfeta. To je iznenađenje. Od Trape? Ne, od mene. Ne. Da se uda za Štrumfingema. 100 mu Štrumfova? Šta je sad ovo? Moj otac me je zaključao u sobu i kaže da sutra moram da se udam za princa Plašljivka, ali ja volim Trapu. Ne brini Štrumfeta, smislit ćemo nešto. Mogli bismo da priredimo iznenađenje za princa Plašljivka. Hoće li biti hrane na venčanju? Znam. Da li biste mogli da štrumfnete poruku Trapi da dođe ovde večeras? Štrumfnut ćemo zajedno i živet ćemo štrumfno do kraja života. Tvoja reč je naša zapovest, Štrumfeta. Idemo. Molim vas, dovedite Trapu pre venčanja. Molim vas. Kukumeni. Mislim da ću da zaplačem. Da. Štrumfetari. Zdravo da si, Trapo. Imamo poruku od Štrumfete. Štrumfeta? Šta je rekla? Želi da odmah dođeš kod nje, sem ukoliko ne bi prvo da pojedeš nešto. Želi mene? Zašto? Da zajedno odbegnete. Zbog čega drugog? Bogo, to zvuči divno. To zvuči... šta znači odbeći? To znači da želi da je oženiš, eto šta. Stvarno? Mislim, zaista? Tako je, to ću i da uradim. Oženit ću Štrumfetu Štrumfington. Onda pođi sa nama, Trapo. Odvešćemo te kod Štrumfete. Zdravo, Štrumfeta. Kako... Penji se, Trapo. I budi tih. Da, tih.
Trapo, tako si divan. Kako si, Strumfeta? Došao sam da... Izvinite, Strumfetari. Ovo zahteva pravu domišljatost. O, šta se zbiva? Spremi se, Trapo. Napred, Štrumfe. O, Trapo! Evo me, Strumfeta. O, Trapo, tako si dramatičan. Strumfeta, moj mali krasanu. Štrumfam u nebeskog, to je moj otac. Pituljice moja, da li si spremna za sutrašnje venčanje? Ne, oče, rekla sam ti, neću da se udam za njega, neću! Tako je. Da, udaće se za mene. Ko je to rekao? Ne, oče, molim te, ja volim Trapu. Trapa? Ko je taj Trapa? Ko si ti? Trapa. Očigledno. Trapa Štrumfingen, gospodine, rekoh da svratim. Štrumfingen u mom dvorcu? Zvuči kao nevolja. Bolje da vidimo šta se štrumfuje. Zauzmi položaj, Dikvane. Šta je to, Dikvan? O, oče, jesi li dobro? Nismo hteli namerno, Štrumfeta. Straža! Uhapsite ga! Bacite ga u tamnicu, ovog Dikvana! Dikvana! Ne, oče, molim te, ja ga volim. Ne. Ujutru ćeš se udati za princa Plašljivka i gotovo. Fini, kraj, s Bogom. Ne! Bez brige, Štrumfeta. Vratit ćemo Trapu. Stvarno? Ali kako? Imam plan. On uvijek ima plan. O, superiška. Ovo prerušavanje će prevariti stražare. Vas dvojica štrumfnite ovde i osmatrajte. Straža! Šta se ovde zbiva? Zašto je ovaj štrumf ovde? Ali vaše štrumfnosti, rekao ste da ga odvedemo u tamnicu. Idiote! Rekao sam da ga odvedete u kuhinjicu, ne u tamnicu. Odmah ću ga osloboditi, vaše štrumfnosti. To je već bolje. Dođite, lorde Trapo. Ej, stvarno idemo u kuhinjicu, stvarno? Naravno, ovuda, prijatelju. Šta je ovo? Gdje je zatvorenik? Ali, upravo ste ga pozvali na večeru, vaše štrumfnosti. Idiote, za njim! Zatvorenik je pobegao za njim brzo. Hvala vam što ste me opet spasli, Štrumfetari. Nema na čemu, mladiću. A sad treba da venčamo tebe i Štrumfetu. Da, ali kako to da izvedemo? Bez brige, imam još jedan plan. Dođi, moja mala princezo. O, kuku meni, ovo je najgori dan u mom životu. Dragi štrumfovi, danas smo se okupili da venčamo. Izvinite. Danas smo se okupili da venčamo ovaj srećni par i sklopimo štrumfni brak. A sada, da li ti, Štrumfeta, uzimaš ovog štrumfa za svog zakonitog... Jel moram? Moraš? Pa, pretpostavljam da moram. Divno! A da li ti, prinče Plašivko, uzimaš Štrumfetu za svoju zakonitu suprugu? Ja. Da, tako je. Uzimam ovu Štrumfetu za svoju zakonitu venčanu surutku. Da? Dobro, proglašavam vas Štrumfom i ženom. Ovaj princ Plašljivko je mnogo trapav. Trapo, mislim... To jeste trapa. Zaustavite ga. Štrumfeta, lorde Trapo, bežite odavde! Da, nama prepustite ove štrumfove. 3 štrumfetara pristižu pomoć. Au!
smo pokazali tim štrumfovima. Neki štrumfovi se nikada neće naučiti pameti. Volio bih da smo štrumfnuli malo torte pre nego što smo pritekli u pomoć. I tako se napokon desilo da se venčanjem Trape i Štrumfete staro neprijateljstvo između Štrumfingtona i Štrumfingema srećno završilo. Glupavi Trapo! Gledaj kuda štrumfuješ! Tata, nisam hteo. Kako se to obraćaš mom sinu, Štrumfingtone? Ma, tvoj sin je idiot, a i ti si Štrumfingeme. Ti... Aha, ti si? Ma, evo ti Štrumfberike. Aha. Pogodio sam te!